Odbojkaši Vojvodine su lako trijumfovali protiv Crvene zvezde u prvom meču četvrtfinala play-offa. U seriji koja se igra na dve pobede, Novosađani su na svom terenu bili bolji od zvezde maksimalnim rezultatom, a revanš će se odigrati u subotu u Beogradu. Beograđani su prethodne dve nedelje imali dosta zaraženih koronavirusom, zbog toga je duel sa Vojvodinom i bio odložen, a zaraženi igrači nisu mogli da pomognu svom timu pošto se još oporavljaju. Delimično to je i razlog zbog čega su Novosađani slavili ubedljivo posetovima 25-13, 25-15 i 25-16. Činjenica da je Zvezda oslabljena igranjem dvojice igrača, trojice igrača, ali ja moram da kažem da sam zadovoljan kako smo mi naš deo posla odradili. I to je ono što je meni važno i na čemu ću insistirati, da mi uvek budemo, da nama fokus bude na našem delu terena. Ne, ja to šta puno da zamerim, jednostavno teška je sad situacija. Trenutno probat ćemo za dva dana u Beogradu napravimo bolju utakmicu, da pružimo veći otpor, pa ćemo da vidimo dokle će to ono dovesti. Drugi meč četvrtfinale serije play-offa između Crvene zvezde i Vojvodine odigraće se u subotu u Beogradu, a ukoliko i tada trijumfuju Novosađani, u polufinalu će igrati sa ekipom Radničkog.